Da, čuli smo Anu Brateljević, evo imamo priliku sad i da se družimo sa njom. Dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla, hvala na pozivu. Nismo te dugo videli, pa gotovo čitavu i godinu dana nisi bila u Pančevu, nekako je leto, sezona kad dođeš iz Praga. Šta ima novo u Pragu? U Pragu, pa u Pragu ima dosta toga novog, ova sezona je bila zaista puna nekih novina, mnogo koncerata, mnogo promjena što se tiče mog posla, pedagoškog, tako da svašta nešto. Vratit će me si na priču o Pragu jer zaista imaš dosta toga da nam kažeš, ova protekla godina je bila bogata, ali da se vratimo na ovu numeru, naši gledalci su već navikli da ti izlaziš van tih klasičnih okvira harfe i da si probala svašta da sviraš i sve što može se svira na harfi, a ne sve to odsvirala. Evo sad i džez na harfi. Šta je ovo što smo čuli? Ovo je kompozicija italijanskog čuvenog kompozitora Ennia Morriconea. Kompozicija se zove Clan dei Siciliani, sicilijanski klan, i imala sam prilike da ove godine na festivalu Proms, to je festival klasične džez muzike koji se održava svakog leta u Pragu, da nastupim sa italijanskim triom Rocca Cifarellija, to je gitarista koji je sa mnom svira, on je inače muzičar koji sa Morriconeom sarađuje, pa mogu reći slobodno, preko 20 godina. Je li to čast sa njima svirati? Velika čast. I ovo je bila premijera u stvari za ovu harfu u Pragu. To je moja harfa francuske firme Camac, Baby Blue se zove ovaj model, električna harfa. I prvi put u Pragu sam svirala na festivalu Prom sa jazz triom Rocca Cifarellija. I svirali smo Morriconea sa kojim inače već evo 3 godine sarađujem kao član orkestra. Mene zanima da li postoji neka dodatna trema kada se svira sa takvim muzičarima? Pa trema uvek postoji, a možda bi pre rekla uzbuđenje nego trema. Sad više, ranije je postojala možda trema, u tom nekom smislu sada postoji trema uzbuđenje. Uzbuđenje da zaista to sve zvuči onako kako smo pripremili i da se publici dopadne i da predstavimo muziku koju smo pripremili u što boljem svetlu. Ja se izvinjam, mene je napala neka buba, mi sletela na naočare. Nije te dekoncentrisala. Nije me mnogo dekoncentrisala. Zanima, kakvi su oni ovako kao ljudi, a mislim vrhunski muzičari? Evo da pitamo da i za velikog italijanskog kompozitora kakav je. On ima puno godina, 89, a tek počinje da radi na nekim projektima, ali tako, to si mi malo prije rekla. Jeste. On je zaista jedan fantastičan muzičar, veoma prijatan gospodin, potpuno posvećen muzici, i imala sam prilike da i razgovaram sa njim lično i napisao mi jednu jako, jako lepu posvetu na programu i znao je za koga piše i porazgovarali smo, zadovoljen je sa harfom, uvek me pohvali, da se sad malo ja pohvalim, tako da zaista velika legenda. Sećam se kada sam pre jedno 7-8 godina, kada je arena u Beogradu tek otvorena, prisustvovala koncertu Ennia Morriconea. Dobila sam karte i došla sam na koncert i zaista sam bila fascinirana i gledala sam te muzičare i slušala i mislila kakva je to velika čast. Nisam ni pomišljala da za evo nekih 6-7 godina ću ja biti ta koja će sedeti u orkestru i svirati sa njim. Evo sad već, pa mislim, 30 koncerata za ove 3 godine i na koncertima imamo pa do 10-12 hiljada ljudi, tako da baš veliki koncerti, veliki bitni koncerti, a diriguje Ennio Morricone, legenda. Pa da, slušam te sada pa razmišljam da malo više prošlo eto od tog vremena, ali koliko je to onda na odricanja, koliko je to ulaganja, verujem, mi smo pričali već o tome kada si ti završila sve ovde, podlučila da odeš na to doškolovavanje u Prag. Verujem da nije bilo lako ostaviti sve ovde, otići tamo i imati negde san i ono, ok, ja ću da živim svoj san, pa gde stignem? Pa nije bilo lako. Ja sam krenula da sviram od 6. godine i već sa 7 godina sam znala da želim da budem pijanista. Jer ja sam, pored toga što sam diplomirala harfu, diplomirala i klavir i radila i kao profesor klavira i koncertno sviram i klavir. I tako da sve je krenulo sa muzikom zaista od te neke 8. godine i moj san je bio da putujem po svetu, da muziciram, da držim koncerte, i sećam se da deca u osnovnoj školi nisu shvatala šta je to pijanista, šta radi pijanista, kakav je to posao, i evo sad na kraju se ostvario taj san. Mnogo odricanja, zaista mogu da kažem, to je svakodnevni trening, disciplina, kao sport u principu. Vrlo slično, e sad još postoji taj naravno umetnički moment.
Ok, a što je onda presudilo da to bude harfa, da ne budeš pijanista, mada ti dalje sviraš i klavir? Nije ništa presudilo, ja nisam mogla stvari da se odlučim između harfe i klavira i onda sam na Muzičkoj akademiji u Beogradu studirala oboje paralelno i diplomirala i harfu i klavir i zaista ta ljubav prema jednom i prema drugom instrumentu i dan danas ja ne mogu da se odlučim i ne mogu da kažem da sam harfiskinja, da nisam pijanistkinja i obrnuto. Tako da i dalje su i harfe i klavir i evo u Pragu predajem klavir, predajem harfu, evo, od ove sezone. To je ono što je novo, da. Od ove sezone predajem i na Muzičkoj akademiji u Pragu, na kojoj sam prošle godine završila doktorat i prva doktorka harfe, kako kažu, doktorka za harfu. Tako da evo sad predajem tamo kamernu muziku, imam moje studente koji vredno rade, a opet u muzičkoj školi imam učenike harfe i klavira, koji su zaista odlični, mogu da ih pohvalim, rade vredno, ja sam izvini malo stroga. Izvini što tada nismo najavili kao dr. Ana Brateljević. Mene zanima koliko su oni posvećeni tome što rade. Pa jesu, posvećeni su, samo za neke od njih je to naravno hobi. Za trenutno mogu reći, možda imam nekoliko učenika, pričam sad o ovoj muzičkoj školi za koje vidim da bi se tome posvetili. Uglavnom to rade kao hobi. E sad, studenti na akademiji, oni su već u stvari profesionalci, studiraju bachelor i master program, tako da to je sasvim drugi nivo rada od ove dečice koju imam u školi. Dobro, pomenuli smo samo za sada s kim si radila, ali tu je još veliki poznati svetskih imena sa kojima si također imala priliku da sviraš. Da, evo upravo na ovom festivalu Proms koji se završio pre nepunih mesec dana, gostovao je i Danny Elfman, čuveni kompozitor koji radi muziku za film Batman, za mnoge druge. Tako da sarađivali smo sa njim, izveli smo svetsku premijeru njegovog violinskog koncerta, pa smo ugostili Vladimira Kozmu, još jednog filmskog kompozitora, a evo pre 7 dana svirala sam koncert sa Andreom Bocellijem, već drugi koncert po redu i neverovatan koncert u rodnom mestu Andreja Bocellija. Tako da svirali smo na otvorenom open air koncert pred 10.000 ljudi, a imali smo i specijalnu gošću na koncertu, to ti nisam rekla pre emisije, a gošća je bila tigrica. Prava tigrica. Prava tigrica, koja se šetala oko orkestra i zastajkivala pored harfe. Znači, to vrlo mi se dopalo. Kako si se ti osjećala kad je ona stala pored harfe? Pa adrenalin je bio vrlo visok, moram da priznam. Tako da, bio je show, veliki show i jedan od elemenata je bila tigrica koja se pojavila u jednoj kompoziciji. Tako da, kako je publika odreagovala na tigricu? Fantastično, bili su oduševljeni. A čekaj, ste vi znali? Znali smo, na probi su nas upozorili da ne smemo da je fotografišemo, da ne smemo da pravimo nagle pokrete, da će sada tigrica da ušeta, dirigent je bio isto, kako da kažem, veoma oprezan, Andrea optimističan, Bocelli, i uvežbavali smo sa njom i čitala sam kasnije da tigrica je bila u određenom prostoru gdje su je puštali tu kompoziciju se po ceo dan i u pitanju je muzika iz filma Gladiator, tako da ona se pojavila u toj numeri, prošetala pored svih nas, gospodin koji ju valjda trenira ili da, ne znam, dobro. On ju je nahranio Dreser, pred publikom, aha. I dao joj poljubac. Dakle, postoji snimak na YouTube-u, zaista, onako, fascinantno. A publika nije znala da će biti tigrica? Ne, niko nije znao. Bilo je iznenađenje. Znači, vjerojatno čuli su se i neki komentari ili neko oduševljenje, možda bio nekom i strah. Da, bio je veliki aplauz, mi smo se malo uplašili, nismo znali kako će u stvari tigrica da odreaguje kada čuje taj veliki aplauz, kada krenu ljudi da fotografišu, ali sve se dobro završilo, tako da evo, ja sam večeras ovdje. Lepo, pa jel bi volila da imaš još ovakvih iznenađenja? Jana, ti si te nekako počela si, i ko zna šta te još očekuje, s kim ćeš osvirati, gdje ćeš nastupati, pa možda tigrici neće ti bude najveće iznenađenje u karijeri. Pa sad je bila, ali ne znam šta bi još moglo da me iznenadi. Vidjet ćemo. Nismo samo rekli, ja sam te malo prije pitala, to je zapravo orkestar u kome ti sviraš, to je kakav orkestar? To je Češki narodni simfonijski orkestar koji ima sedište u Pragu, imamo svoju koncertnu sezonu, kažem svakog leta organizujemo Proms festival plus još razno razni koncerti, projekti, svetske turneje sa raznim kompozitorima, evo Ennio Morricone je jedan od njih, James Newton Howard također filmski kompozitor, u planu je ponovo saradnja sa
Andreom Bocellijem, tako da zaista jedan ozbiljan orkestar, orkestar koji postoji već, mislim, 15 godina. Dobro, mi ćemo nešto kasnije najavljivati još nešto što te očekuje u Pančevu posle ove Tigrice, to ćemo morati da pogledamo i svakako eto, neka bude preporuka i za naše gledaoce da čuju pre svega vas, ali eto da vide posebnu gošću s obzirom da verujem da je to onako retko na takvim dešavanjima da Tigrica bude specijalni gost. Ja ću svakako pogledati. Jel bi ti volila da pomoziš Tigricu? U sledeću emisiju znamo koga da odite. Yes. Pa ne znam, možda bi se uplašio malo. Od Tigrice? Da. Pa vidiš da je nahranio dres. Ana, nastavljamo priču sa tobom nešto kasnije, a ono što sledi jeste... Bez čega se ne može, Luka? Ja sam čuo da se ne može bez reklama. Tako, otprilike nekako. I evo, pre nego što smo se uključili ovako u direktno naše druženje, Ana Broteljević, harfiskinja sa nama, upravo smo imali priliku da čujemo još jednu sjajnu numeru. Gledali smo svi prste kakve ima Ana. Sad ti dobro izgledaju prsti, možemo to da zaključimo, s obzirom da si rekla kakvih je tu sve povreda, bilo što nekako uobičajeno za nekoga ko svira harfu. Pa dešava se da imamo baš krvave žuljeve, plikove, svašta. Evo, sad mora da se svira i onda? Pa mora, kad je koncert onda mora. Sećam se da sam jedan put snimala baš CD, bio je snimanje za CD i kako sam povukla glisando preko celih žica, eksplodirao je plik i odletelo je parče kože. Bilo je vrlo onako dramatično i producent kaže pa šta se deša? Ništa leti, deo prsta, ali dobro. Joj. Znači mora da se sviraju takvim uslovima. Pa mora. Samo što onda to naravno ne zvuči dobro. Čim je to zadebljanje, čim je koža grublja, drugačiji je zvuk, utiče na zvuk ili kad baš bole prsti, svakako da ne može... Ili ipak onda je neophodan odmor, neka pauza da se napravi, da li to bilo 1-2 dana, da se to ipak smiri, pa onda da se nastavi. Ne vidim svrhu da se i dalje prave rane, a da... Pa dešava se jedino kad recimo preteram, nekad uvežbam, kad vežbam mnogo više nego što sam navikla ili moram iz nekog razloga, e onda se naprave ti plikovi. E sad, ukoliko postoji mogućnost, naravno bolje odmoriti, ako ne, ako je baš koncert za 2 dana, naravno da se svira onda i sa plikovima i sa flasterima i svakako. Pa da, ali imaš zanimljivu priču i zašto smo krenuli te priče sa prstima, ili tako? I to kada neko vidi, pa misli da radiš nešto drugo, ne da sviraš harfu. Jeste, tako mi se dešavalo da sam davala otisak, kada sam davala otisak za vizu i nešto i uglavnom pitali su me, pa jao, kakvi to prsti, pa šta radite? Sviram harfu. Tešak fizički posao. Jeste. Malo pre si pomenula, pričali smo o nastupima sa sjajnim svetskim muzičarima, ali da kažemo da je tebi u gostima u Pragu bila i škola Mokranjac, je li tako? Jeste, to sam zaista ponosna i srećna što se saradnja ostvarila zahvaljujući ambasadorki Republike Srbije, gospođi Veri Mavrić, koja je ambasador u Pragu. Ona nas je spojila sa muzičkom školom Mokranjac koji su gostovali u Nemačkoj i onda su se vratili do Praga, održali su zaista fantastičan koncert i moram da se zahvalim mojoj školi Ilije Hurnjika gde radim, direktoru gospodinu Kloubu i koleginici Pavlini Senić, koja je češko-srpska solo pevačica sa kojom također sarađujem, tako da u našoj organizaciji uspjelo je da dođe do tog koncerta i do saradnje i nadam se će uskoro i naša Praška škola gostovati u Beogradu. Dobro, ti čuli smo da sad predeš na akademiji, a da li, Ana, negde postoji želja da se vratiš? Pa želja svakako postoji, e sad zavisi naravno od neke ponude koju bih dobila. Tako da ukoliko bi ponuda bila dovoljno zanimljiva, profesionalno naravno, što da ne, sve mogućnosti su uvek otvorene. A da li je Prag zaista najlepši grad? Pa mogu slobodno da kažem, sad posle, baš evo kad smo bili na turneji sa Morriconeom, prošli smo u tom jednom putu, da kažem, mjesec dana smo bili na putu, na turneji, prošli smo nekih 10 gradova, pa još 10, sve u 2 meseca i kad smo se vratili u Prag, svi smo rekli, jao, ali zaista ovaj Prag je poseban. Grad je zaista spoj i germanske i slovenske kulture, arhitektonski veoma zanimljiv i nudi veliki izbor kulturnih dešavanja. Svaki dan se u gradu odigrava mnogo izložbi, koncerata, festivala i sve je dostupno. Nije samo, dostupno je i bez novca i sa malo novca može čovjek zaista da ima bogat kulturni život. Lepo. A da li taj duh Praga nosiš i sa sobom? Pa nosim sa sobom, nadam se. Dobro, čekaj, jesi probala poznato češko pivo?
Jesam, probala sam. Isprobala sam razno razno i mogu da, trebam da kažem koja je najbolje ili da ne reklamiram. Nećemo da kažem, nećemo reklamiramo, ja to samo kažem, je li dobro? Pa dobro je, ali nije ovdje toliko pristupačno koliko je u Pragu. Nije mnogo zastupljeno ovdje kod nas. Tako da treba ipak doći u Prag i sesti u jednu pravu češku hospodu, kako oni njih zovu, i tamo naručiti točeno pivo, jer to točeno je zaista ne može se uporediti sa ovim flaširan. Aha. Evo, sad si upravo rekla nešto na češkom. Na češkom. Pa pomalo već, da. Da li možeš da se obratiš našim gledalcima na češkom? Mogu. Ajde da kažemo, ajde da ih pozdravimo. Dobri večer, mili posluhačem, od sva zdravime. Sme tada u pivnici pana Weiferta, v tom hezkém pořadu televizije Pančevo. A taky vás chci pozvat na, na koncert, který budeme uspořádat 25. srpna. Já jsem već pozvala na koncert, Zora. Jeste, da, tu si da najmem jedan koncert koji je 25. augusta, jeste ti i Milan Berginca, evo ponovo u našem gradu. Jeste, duo Feri, duo koji smo oformili Milan Berginc i ja, svirali smo u raznim sastavima, violina klavir, violina harfa, i sada sam, evo, pre gostovanja računala koliko dugo ovaj duo postoji i nećete verovati, mi sviramo zajedno već 18 godina. Punoletstvo. Da. Zar je to opet prošlo? Počeli smo sa 5, naravno. Jeste, jeste, prošle mnogo od početka, zaista, srednje škole. S tim da smo mi upisali srednju školu ranije. Tako da već baš dugo godina. I posebno mi je zadovoljstvo što imam prilike da sviram sa Milanom Bergincem, koji je zaista izuzetan violinista, moj dobar prijatelj, i sviramo toliko godina zajedno i mislim da će publika uživati. Dobro, dakle, 25. augusta, eto, da, da znaju ljudi da dođu. Jeste. To je baš zanimljivo, vaš duet doživio punoletstvo, a nekako su vas putevi, da kažem, pobacali po svetu. Jeste, interesantno, Milan živi u Londonu, ja sam u Pragu, ali evo, dešava se ne baš svake godine, ali kada se sretnemo u Pančevu, održimo zajednički koncert. U planu je, naravno, da nastupimo i u Pragu i u drugim gradovima, a vidjet ćemo sada, nadam se, od sljedeće sezone, od septembra, da će biti više rada duo Feri, da će ponovo da svira mnogo više. Zar ćeš imati vremena i za to? Pa sve se može vremen. Kad si hoće. Ti znam da možeš sve, da tebe dosta toga zanima, muzika je tvoj život i onda se sve nekako stiže. Jeste. Sutra već putuješ? Sutra putujem, sutra idem, ali samo na 3 dana, putujem malo do Banja Luke, tako da evo, još treba spakovati kofer večeras. Lepo. Hvala ti onda što si izdvojila vreme, družimo se 25. sa tobom i sa Milanom i naravno slušamo i za kraj. Šta smo ovo izdvojili? Ne znam. Vltava, je li tako? Vltava jeste, ovo je, zaista završavamo u duhu Praga, da kažem. Vltava, naravno, reka koja protiče kroz Prag, čuveno delo Bedřicha Smetane, obrada za harfu koju je uradio Trnječak, još jedan Čeh, i mi je rado sviramo, i evo Vltava za kraj večerašnjeg druženja. Jeste. A ti, Luka, i ja? Mi možemo samo da pozovemo naše gledalce da i sljedećeg petka budu uz ili program regionalne radio televizije Pančevo, ili da dođu da nam se pridruže ovdje kod Weiferta. Jeste, i da naravno uživaju sve ono što ćemo pripremiti za njih i narednog petka. Možemo da kažemo da će i naredni petak biti zaista bogat sjajnim gostima, kao što to bilo i večeras.